Adriana na izgled onako ko srnica, onako sva neka plaha i onda je zapivala pored mene na kauču i onako šta je ovo, otkuda to sve ide, izlazi. Tako da ono, vrhunski glas stvarno, ono visine koje ja mogu samo slušat. Bruna ima odličnu rašku u glasu, ja to jako volim. I to bi joj, da mogu ukrast, to ukrala bi joj to. Mislim da je onako prepoznatljiva. Ne znam, kad bi čula na radiju, rekla bi to je Stella. U svakom slučaju, volila bi sa obe neki duet u budućnosti napraviti. Mene je Massimo spasio. A u stvari ne, htjela sam ga onako potajno sam htjela biti u njegovom timu. Ja sam mislila da Sanja, ne znam, bilo me prečudno jer ono, slušam ga cijeli život i stvarno mi je ono privilegija biti stat uopće pored njega, kamoli da imate još šansu da vas ono što nauči i da vam da neke konstruktivne kritike i da vi to primijenite i da vas pohvali, to je ono, ne znam, wow. Van sebe budete. Tako je topao, ono, otvoren, komunikativan za sve ono što nekakve i naše neke ono dileme u vezi pjesme, onako on to ono sve lijepo onako razjasni što bi trebalo, što ne bi trebalo, onako baš je cool je tip skroz, onako mogla bi se s njim družiti svaki dan.